Početkom aprila ove godine javno preduzeće Regionalna deponija Pirot pokrenulo je akciju Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta. Akcija je naišla na veliko interesovanje građana Pirota. U avgustu je privremeno prekinuta zbog sezone godišnjih odmora, ali će brzo biti nastavljena. Već sledeće nedelje krećemo tu aktivnost, građani biće informisani koje su ulice, kako i na koji način da organizujemo. Kao što smo obećali, mi ćemo do kraja godine bukvalno svaku ulicu da obiđemo. To je prva činjenica i druga činjenica je da ta akcija nije trenutnog karaktera kao projekat ove godine, no ta akcija nastavit će se i sledeće godine, a potpora te činjenice što mi negde do kraja oktobra bit ćemo opremljeni, mi kao deponija, novom mehanizacijom, kao adekvatno prevozno sredstvo, kamion, ljudstvo, adekvatni kontejneri, tako da još bolje ta akcija bit će realizovana. Građani su prezadovoljni od, da kažemo, tu akciju i čim je interesovanje za tu akciju, to pokazuje da je pravi pogodak. Postoji ideja da se akcija proširi na tri preostale opštine Pirotskog okruga, gde bi regionalna deponija Pirot pružala podršku komunalnim preduzećima iz tih opština na sprovođenju akcije. Kao što je najavljeno početkom leta, do kraja godine treba da se instalira linija za sekundarnu separaciju otpada na našoj deponiji. Druga faza tog projekta je uspešno završena. Hoću slobodno da kažem, ekskluzivno da najavim da smo mi drugu fazu, koji se tiče građevinskih radova, negdje u iznosu od 58 miliona, uspešno završili. Svi radovi su okončani. U toku je i javna nabavka za treću fazu, a treća faza podrazumeva nabavku i saliranje neophodne opreme i neophodne mehanizacije. Očekujemo shodno zakonu o javnoj nabavci da javna nabavka bude uspešna, da tokom septembra potpišemo ugovore i da krene realizacija i do 31.12. celokupna oprema da bude isporučena i montirana. Ukupna vrednost ovog projekta je 267 miliona dinara. U trećoj fazi biće utrošeno 134 miliona. Od toga je 32 miliona dinara. Regionalna deponija Pirot obezbedila iz sobstvenih sredstava, dok će 102 miliona dinara obezbediti Ministarstvo za zaštitu životne sredine Republike Srbije.